Pa u principu ja nisam nikad imao dvoumljenje da mene ljudi traže. Ja sam znao da mene ljudi traže. Samo je bilo pitanje da li ću ja ostati živ do trenutka kada će oni mene pronaći. Jer dehidratacija je bila to glavni problem. Ja već tog celog dana, ja sam to jutro recimo doručkovao, do pet popodne kad sam ja prvi put se probudio iz nesvesti nakon pada, ja nisam ništa jeo ni pio nakon toga. Tako da tu je već bilo kritično, mada izdržao sam i sledeći dan ceo, znači noć i sledeći dan i opet sledeću noć sam čak izdržao, ali je dehidratacija treći dan već počela da uzima maha, sve sam manje i manje uspevao da se uspenjem uz Lidicu. Lidica je baš strma bila, bila je ono 7-8 metara strmine, nekog šibljaka strašnog, uz koje sam ja pokušavao da se verem prstima i glavom praktično, pošto nisam mogao da odvojim kukove i kolena mnogo od zemlje, jer me je sve to bolelo, jer sam se bio ispovređivao tu. Onda sam morao da se praktično puzem po podu da bih bilo šta uspio da se pomerim. I tako se ja pomerim 15-20 cm, 30 i onda padnem u nesvest od umora. I tako tri dana. Tako da bilo je jako teško bilo. I praktično treći dan sam već razmišljao da li će me iko naći i kako će izgledati to da ja stvarno sad umrem ovde. Mislim, posle tri dana dehidratacije, kako to zapravo izgleda, umreti od dehidratacije i slično. Pošto nisam verovao da će da bude neko da će stići da me nađe dok sam ja živ. To je glavna stvar bila. U principu, mislim, nisam gubio nadu ja sam davao sve od sebe što sam mogao, ali kako vreme prolazi, onda polako gubite. Taj posljednji dan je bilo kritično i gubio sam i snagu i dehidrirao sam i nisam više ni mogao da se pomerim toliko koliko sam mogao prethodnih dana. Onda se to baš je postavljalo veliki upitnik na moje preživljavanje i na uopšte suštinu zašto sam ja uopšte tu